Ćao ljudi, dugo se nismo vidjeli, odmah se vidi, promenila sam turban. Spremamo burek s mesom ili po niški burek s meso. Znači, potrebno nam je svašta nešto i ništa. Pošto moji članovi porodice ne vole luka, ovaj put je burek s meso bez luka. Znači, mleveno meso, ovaj začin što ga svi kao zovu suvi, pa svakako mi si ga zovemo vegeta, biber, mas, kako će burek bez mas, so i malo vode. Prvo ćemo da pripremimo meso. Stavimo mast, pošto sam uključila ringu na šporet koji inače slabo znam da koristim. Dok se zagreje mas, pa dodajemo meso. Za to vreme će se uključimo i rernu na 220 bez duvaljku. Da krenemo u prženje. Dok se ovo polako zagreva i počne da krčka, da idem ja tamo da počnem da ređam pitu, može li? A zaboravila sam da kažem da je ovaj burek sa kupovne kore, nije domaći, ali na mnogo specijalan način. Sad u ovo mesko će dodamo ovaj biber i onaj suvi začin. Postoje raznorazni suvi začini. I bio, i mio, i ovo, ali ja sve zovem vegeta, ko što i likvi za suđe mi je samo likvi za suđe, kao Erika, svi su oni meni likvi. Pošto smo ga izdistali lepo, ovo mesko ju neće. Stavila sam oko 300 grama za jedan burek, je sasvim dovoljno. Gasimo ringu, šporet će asistent da pere, a mi sad idemo da ređemo pitu. Pošto smo meso upržili, mast ili zejtin, kolika količina zejtina, tolika količina vode. Isto to važi za mast, mora da proključa. U čemu je fora ne znam, ali jedino tako radi. I dodamo malo soli. Kašičicu. Promešamo. Sad je caka u ređenju kora. Sad ćete da vidite. Da namažemo tepsiju, može istim ovim rastvorom vode i masti. Kad god pravim pitu, ja se setim vica kad zeka išao u pekaru da traži burek sa šargarepa. Ne znate vic, sad ću vam pričam dok ređam kore. Prve dve kore stavimo tako da vire. Sad uzmemo jednu koru, prelijemo ovim, onako proizvoljno, možda jedna supena kašika. Preklopimo ovako, znači preklapamo ovako, ovim isto svaki red mora da se prelije. Prelijemo kore koje smo stavili u tepsiju i ređamo evo ovako. Sljedeću koru opet mast ili zejtin i voda i malo soli.
Opet trostruko prekrijemo koru, preklopimo zapravo i odmah uz prethodno naređenu ređemo ovu. Sljedeća opet. I nju ovo malo pomerimo da ide kod ove i evo. Sad kad smo te 3 kore naređali, ne vi nego ja, opet prelijemo ovim rastvorom i vraćamo kore tako da i dalje budu uz ivicu. Pa koliko se preklope na tamo. Pa onda sljedeća kora. Nju nastavljamo odavde gdje je ova stala. Gdje ona stade mi produžavamo. Pa ređemo dalje. Opet nastavljamo tu gdje je prethodna stala. Tu ćemo sad opet da zalijemo rastvorom i da vratimo ove kore. Znači, nije bitno baš da se ređuju nešto posebno red neki da imali. Uvijek je bitno da se nastavljaju i da budu preklopljene na 3 dela. Pošto bi se ovdje završilo nastavljanje, tu opet stavimo rastvor, prokuvanu mast i vodu. Sad ćemo da stavimo, znači kad se otprilike naprave 3 reda, znači jedan, drugi i ovaj treći, na svaki treći red stavimo po malo mesa. Ne treba da trpati mnogo jer treba da nam posluži za još redova i taman će da bude ravnomerno raspoređen. I sad nastavljamo dalje. Usput ću vam pričam vic. Svakog dana zeka dođe u pekaru i kaže: imate li burek sa šargaretom? Jao, nema zeko, nema, baš nam je krivo. Sad ovu koru ćemo odavde da bude popreko. I onda sutra dan zeka opet dođe i kaže: imate li burek sa šargaretom? A nema zeko, nismo mi to pravili, ne pravimo, ima s mesom, ima sa sirom. I tako zeka je do mjesec dana i odluče pekari će da mu naprave burek sa šargarepu da ne tuguje zeka. Dođe zeka i kaže: dobar dan, ili imate burek sa šargarepom? Ima zeko, baš smo vam napravili. Evo, tada je groz. Pa ja kad god pravim burek, ja se setim ili kupujem burek.
kad smo i ovo završili, dobro ušuškamo. Tako. Ostala nam je još jedna kora. Sada ćemo ove kore da nacibujemo što je ostalo, da viri. Tako. A ovom korom ćemo da ušuškamo burek. Podhvatimo odozdo, pa ga onda ćemo još malo preostalim ovim rastvorom da prelijemo, ne preterano, jer i meso otpusti svoju masnoću, pa je nepotrebno da bude premasno. Nije baš ni burek uvek lep kad je masno. I sad ću da stavim u rernu. U rernu ću da uključim na 220 stepeni i pečem jedno dok ne porumeni, zavisi od rerne. Kad smo ispekli ovaj burek, ili poniški burek, mi će ga okrenemo i sečemo ga, naravno vreo, da krcka. I kad smo isekli burek, evo on kako izgleda. Pa sad i da degustiramo ovaj burek. Sav je lisnat, krckav i što bi babe rekle, majka da jede, ćerka da gleda, majka na ćerku da ne dava. Ako vam se dopao naš video, burek vam je bio ukusan kao i nama, lajkujte nas, subscribeujte, šerujte, pa se vidimo u sljedećem video izdanju.